Gdje ste ljudi? Dobrodošli moj 6. dan Vlogmasa na kanalu. Da ljudi, 6. dan Vlogmasa na mom kanalu. Željko Savkov. Da, ovo je moja soba. Ovdje će biti najjača žurka povodom mog 22. rođendana. Da. I tako. Da, ovo je moj prijatelj Meda, znate ljudi. Evo, pozdravite ga. Medo, kaži čao. Čekaj. Ćao, ljudi. Pa viš, to je moj Meda. Evo ga Meda, gledajte Medu. Evo ga moj Meda, to je moj Meda. Mrtki Meda. Da, i grb crvene zvezde. Evo ga, ko navija zvezdu, sad neka ostane like. Ko navija za Partizan, ovo. Da, i tako, ovo mi je bilo 6. dan Vlogmasa na mom kanalu. I posto.